Bungur je, vele, srpska sirotinska hrana i recepi za ovu negdašnju poslasticu davno je zaboravljen. Međutim, na šumadijskoj planini Vujan još uvek živi sećanje na ukusno jelo i zemljane ćase. Naši stari nikada nisu okusili biftek ili Karađorđevu šniclu, ali su bili puni sreće kada im sa trpeze zamiriše bungur. Bungur je vrlo hranljiva materija, to je znači pola pšenica, pola ječam, pola kukuruz i sve to. Znači, to je žrvanj koji se melje. Znači, ima dosta pektinskih materija. Kaže, jedna stara pesma i kaže: dok sam jeo ječmen lebac, ja sam bio dobar pevač, a sad jedem kukuruzu, pa ne mogu ni da pevam. Međutim, odavno je ovaj svet napustila i posljednja baka koja je na pamet znala recept jela uz koje su odrastale generacije Srba. Možda jedini zapis se može naći na čukama šumadijske planine Vujan, gde se i danas povremeno krčka zaboravljeno jelo. Bungur je pravo srpsko jelo seljačko. U starih godina su to naši spremali djedovi, pradedovi, tu taj gumbur za kosače, kopače, kosioce. To je bila siromašna hrana, ali ipak jaka. Ceo dan su ljudi na ovom bunguru sa slaninom, sirom i kajmakom radili svoje težačke radove. Bungur je od sečkane pšenice, mlevene na žrvanj, ne na kamen. To su neki žrvni starinski bili, mali ručni kamen. To se i četvrta pšenica iz poluta, iseje se sitnina i onaj deo što ostane na sit, on se kuva. U to se stavlja suvomesnate proizvode, slanina, sir, kajmak, mleko, najbolje stari kajmak. Neka su stare bake stavljale jaja, pa se bučkalo onim bučkalicom jaja, mleko i to i stari kajmak. Zađen. Bungur se jede i kašasti, sa kašikom. A mi ovdje nismo spremni da to poslužimo, da bi se jelo, malo je to gusto. Inače, bungur je jedna hrana, hranjiva, i smatram da je to postalo za vreme turskog ropstva. Znajući od prvog srpskog gusaka, da smo svaki 20-30 godina bili u ratu, pa su bile gladne godine. Ovo je bilo i za kopače, i za sejače, i kosače, to je bila glavna hrana. Kilo pšenice se hranilo 10 članova porodice, imalo kad se to skuva. I hranjivo je, to je hranjivije od pasulje. Međutim, sad se zapostavilo to. Možda zadnjih 400 godina, eto, nema i ljudi, one žrvnje i šta znam. Postoje oni koji se i danas živo sećaju ukusnog variva i zalogaja iz siromaške ćase. Bungur je dobar, masan, ima dosta kajmaka u njemu, ima slanine, ima svega, ima pšenica koja je mlevena. Ja sam ga jeo kao dijete, klinac od 5 godina i sad posle 60 istim je kao neka što je bio. A nekada spasonosni zalogaj, danas je samo povod za svetkovinu koja na crveno slovo okupi ratare planinskog sela. Tako je, došli smo da organizujemo, da okupimo ljude, znači meštani sela su se odazvali, da organizujemo, da izađemo iz kuće, kao što rekao, bungur je samo povod okupljanja. Cijelo selo se ranije othranilo na bunguru, naša vojska u ratovima itd. itd. Kažu da ništa tako nije moglo da upuni stomak kao bungur. Možda je baš tako i nastala ova simpatična pesmica.
šta da radim s trbuhom svojim, proleće stiže, a ja se gojim, Peđa mi reče, crni nedeljko, proleće stiže, a ti debeljko. I ja, evo, već treći dan, u 6:10 napuštam stan, kleknem na pločnik, uzviknem start i onda trkom optrčim kvart. Ma pretrčao bih zemljenu kuglu, da ne zamirišu virusle na uglu. Ma hoću, neću, hoću i kvit, vratim se znojav, ali i sit, a Peđa gunđa, crni nedeljko, proleće stiglo, a ti debeljko, da pomeš.